Ne znam nešto mi trni noga u pičku, mate. Kao da mi... Sam biraš, ja sam svoje naplatio, muku svoju. Sad ima, svak pravi muku, pa nek naplaćuje sam sebi muku. To platio debelo. Zamisli, bre, Đedović, da još ja hoću da pecam tu, da dobacim na te fore. No, doj, izginu, baby. Zamisli, a ništa ne radim, to razumiješ? Ja što gledam te, bre, a ti si moj brat. Pa si ti lud, bre, brate. Zamisli da hoću, nego neću. Ali ću da pričam. Tebi nije dobro, tebi se po faci vidi da tebi nije dobro. Za šta? Ti toliko se izobličiš kad se o tako nekim stvarima radi da ti... A, brate, nisu to stvari... To su, brate, stvari koje vidi su dešavale, da vidi ti se po faci da nije dobro. To je njegov život. Jebote, to su zapečaćene stvari, razumiješ? Obeležene. Da, vidi se da ti nije sve jedno ni ništa. Pa da mi ne pamet, onako kako... Vidi se da ti uopšte nije ni sve jedno ni ništa i da ti bude žao i da... Sve se vidi. Znaš, neko bi... E, drago mi je, znaš, što je to tako. Nije u kući, izneli su je, verovatno su... Ne, eno je u kući, eno je sjedi u pubu na... kod kaveza. Dođi se. Će me linču. Ne, slatka. Ne, žuti, nisam ja rekla da je tu uopšte, ja sam se učutila. Učutila da ne... Ti si čula? Nisam rekla da je unutra. Tam se luda pravi, da se grije. Vidi se da tu ništa nije u redu. Vidi se to, iz aviona se vidi. Šta konkretno? Od njih. Uručala sam je. Se nema sa života. Ne pitaš da li bolo. Jesi muško ili žensko? Pička, pička. Umemo meni tamo. Uspori tebi. Gleda to neko zombi. Rekao mi je da je učekao.